Je došlo proleće, a sunce nežno greje, lice ti ko vedro nebo, a srce se veselo smeje. Godina prolete brzo, ko da je juče bilo, ko da bi knjigu pročito, jer bi se samo smilo. Čujem prolećni vetar, veselo tjukanje ptica, širi se opojni miris sa plavih ljubičica. Tako je bilo isto onoga divnog maja, da najlepša uspomena zaljubljena srca spaja. To nije samo želja i nije bio san, to je najlepši poklon, to je ikada dan. Sjećam se proleća poljubca prvog, stidljive želje skrite, sada me veselo zoveš i kažeš mi volim te. Hola. Ja, Blanca Prada, ne tako, ja, Lidl Valentino.